Stali smo tu da bi se šta slikali pored duge. Neverovatan je ovo prizor. Slikam jednu ovdje, hoćeš? Hoću. Da pravi snimak, slobodno. Ja sam snimak uradio već. Ovo je dobar znak. Stani tu. Nije ovo ništa strašno što je, nego eto ovo, vidim ovaj hrom ovo u redu. Rezervar ga je neđe ogrebao, to da je u transportu nije, jer je i ovdje frnjan, to se vidi. Gume mu jesu nove, to je dosta para. Liči na fat boja. Hajde. Nije nešto pravi, pazi, to je dečko ga je vozio za ove noćne vukove kod Putina, ono što su išli. Taj motor, ja imam slike za Moskvu, je išli su time, taj motor je išao u jednoj turi 8000 i nazad 8000. Yes! Ko ga je uzeo? Ja, mi se pruži ruku. E, ali sluša, stani. Pruži ruku čovjeka. Slušao još nešto jednu stvar, a isprimetio da se spario. Gleda, pantalone, aj sedi na motor da vidimo, sedi nisi seo na njega. Sedi, a nije ni seo na njega. A spario si se. Znao je on da je to njegov motor. Ja sam probao. Slušao, pazi, vine, ja sam probao. Mogu da ti kažem, motor je lepa stvar, ali je i opasna stvar. Znači, kažem ti drugarski, polako vozi. Da probaj, jer ja ne polako vozi, uživaj. I šta ti kaže? Čuješ što ti kaže? On ga nije ni probao. Da, nisam probao. Uživaj, kad ga voziš, nemoj da ga ide brzo, isto i on, vodi računa. Meni je to najbitnije, se voziš u zdravlju s time da ti se nešto ne desi i to je to. Mi smo ti njega sad, ne znam koliko se razumije. Dođu Luka. To isti, do duše Suzuki, da raude. Da. On sleći je njegov, to je isti motor. Evo ga njegov motor, Vulkan. Da, da, da. Ovo je njegov Sivir. A vi ste Vulkane, ali tako? Jeste, ja sam Ven. Dobar je. Samo je njegov 1006. Samo je. Oni ste tada isto bolje nego oni novi, neko ko svira nije manji točak svirao kako im je uđe. A što je manji točak, nego ovo je start, ja sam njemu rekao, ja vozim ljadu 600, ovo me dva puzane se ode, vu, bjanko šta bi, malo padu. Ja sam ga probao autoputem 180, nisam smeo brže, bre, otike, nezgodno je, ali iz zezanja postiže to. Dobro, ga držiš. Da me se danas išli. Ajde, doteraj taj kombi, da ubacimo čoveka da puštamo. Ali, spustimo motor, lakše. Kad ideš negdje dalje, nema da da te čekaju, da se mučiš, da dovoljno je jak motor da, znači da može da ti da kažem, što se mene lično tiče, ja pema, ima neće ga čekati. Sređivanje neke sitnice, kupimo ove da ti se ne lepe, možeš ne ove retrovizore neke novije da staviš, ko ćeš, ali ne. Sluša, mene rakle. Špak nove, ne stavimo. Vidiš li ovo? Kočio po zadnji dobro. Znači vidjet ćeš i ove kad skineš, kao novi su. I meni je jasno, vidiš ovo, ovo je sve zarađalo. Ja znam da ti to nisi sređivo. Tebe to nije interesno, te brik. Ja više volim, što smo kupili kod tebe moto. Nego neko da ga je sređivo. Za registraciju 900 km sam prošao te godine. Poništio sam i nije hiljadarku nisam napravio. Bio jednom do Kraljeva, jednom do Leskovca, jednom do Kruševca, to je to. I gleda, u lokalu ovdje malo do Kruševca napravio. Jer ti ovo nisi šminko? Nisam ga. Meni je to jasno, ja što sam vidio, da je ovaj, nam je sam bitno agregat radi. I ona početica mi nije nikad bila jasna. Znači, možda je ono odušek. Znaš ono da kad je višak da nešto izbaci. Ne, verovatno je to. Jest, jest. Znači ovaj? Da, znam, pa se čuje uvijek. On kaže, nema pojma, nikad nije zapračio. Znaš ti, ja na početak ulice, moje deca znaju, evo ga baba. Ti se baba? Nekih nosača, nema ovaj? Ne, nema ništa, to je tako, ja to nisam istavljio, to je bilo skinuto, tako sam dobio. Ako nešto fali, napravit ćeš, znači to je što sam imao sve od njega. Što ti je, što bi rekli? Sve, dobio si knjigu, ono od njega, rezane ključeve. Mislim, to je knjižicu. Uzao sam ga. Cekiraj se. Od malog imaš broj, obično ja, on ide za pazar, ali počet ću ja s njime kad bude ti. Ja ću ti slikam ličnu kartu, ti pripremiš tamo sve.
Dobro. I ja kad dođem samo potpišemo 360 dinara kod notara i obračun notara i sve ostalo sam završavaš posle. E posle mi tablice ne moram vraćati, ja sam juče vratio tablicu i završio tablicu. Ja sam tablicu završio i to je to. Da perem ruke. E ima česma ovdje, evo. Sve snimi. E kafu da pijemo. Ja se jemo na kafiću. Čovjek koji je obesio motor. E snimaj sad mi priča. Važi se. Nađem ga kod čovjeka. Prodao sam ga pre 20 i nešto godine. Sve su ga isekli, nema ništa od njega, samo ram i blok motora, tako reći, ostao. I uzmem ga, teo sam da ga uzmem, međutim, dođe jedan i kupi ga pre mene. I zaradi 100 evra, nema veze, 250 evra sam ga platio i 800 evra me kosto sam ga sredio. I samo sam ga uradio da ga čuvam, ništa drugo. Poštovanje. A popeo si ga gore da ga neko ne dira? Da, gore i nemam mu skidanje. Ma ti ga ne možeš želiti sad. Gazirani, ne gazirani, čim, koga, čim, čim, ne treba, ne treba. Reci mi dobro ti buba. A buba? A, da, to je. Jel smo dole, malo pre pričali o bubi? Tri oldtimera dole imam. Imam Fastback 1670 godine, Volkswagen Coupe, imam Mercedes 280 SL, kao i Titove pratnje oni. A gdje to imaš? Evo dobro, da imam. Izvijeni. Može. Izvijeni, moraš. Gospodin ima YouTube kanal posvećen motorima i ovaj, tako da on to mora snimiti. Da, damo ti to. Je to slika auta ili? Ne, auta imam, imam. E, taj Mercedes da vidim. 123 mi je urađena, a ovi dva treba da se radi. Ona je urađena sve, ona je ko nova. Vidi no, vidi je. Brate. 123 je kao nova, samo što je prašnjava sad, evo. Dođe da vidiš unutra kako izgleda. Nije pala prašina. 230 automatik. 136 konja. Pogledaj, tamo je cijela. Sam ja odrastao. A brat, kad se ženio? Automatik je. Sve je, odimo, sedišta, da, se on samo odradio, njega vidiš sve je, znači, ali jedno smo stigli, ovaj bi u pazar zelena boja otišao, a vidiš kako je lepo odrađen, svaki detalj je na svom mestu, sve, znači, sve, nije tabla, nije ispucala, vidiš nigde, znači, stvarno je super, pa vidiš ti imamo mlađi i vi malo, evo, ovo je 280 cel, kao i Titove pratnje, ovaj vidi, pogledaj, on nije rađen, treba da se radi. Vidi branici kako su dobri, pogledaj. Sedni! Čudi me u ovoj boji, gledaj. Ibro! Vidi ga. Sedni! E, vidi, a ovo mi je ovaj kupe Fastback ovaj. Ti imaš samo ovak krila. Da, krila imam ta, vidiš. I taj treba da se radi. I ovaj malu kilometražu ima 60-100.000 samo. Ali je od vremena ovaj skoro dira mora da se uradi ovo. Reci mi, ovo je koja je ovo godina? Šestak, taj je 67. godina. Šestak? Da, šestak. Daj mi svetlo, mogu. Da ga kupiš, da ga kupiš, da ga kupiš, a jes, slušamo priče. Sve, detaljno je odrađen. Pa dao sam negdje oko, samo za trapove sam dao oko 700 i nešto eura za one XLM blokove za gluposti, sve sam odradio, znači sve. Pa je bio udaran od napred. Koliko je prišlo, znači? Bio i nekog uradio loše, ja kad... Koliko je pa imao je negdje oko 260.000 kad sam ga ja, ali ja kad sam sve odradio, ja sam obratio sad na nulu, sve. Pa sam uradio sve. Koji fabriku? Stani, još ti možda uđeš? Hajde, Stani, zakačit ćeš ga. Opa, 200 kila, bato moj. Ja 200. Ja 200. Da je 200 dobro. 200. Koliko li je? Više. Oko 250, 300 kila. Nema 300, ima 270, tako. Evo ubarat ću se. Ajde, gdje se. Je li ovo tvoj? Jeste, zlata. Jeste. Jeste da ja viš! Pa evo, jeste, nego ti nećeš da slušaš. Da, da ti još ne ostalo si još na ključi. To je star!